gostovanje posle jednog, opet se vraća na to, jako teškog i neprijatnog poraza. I ono što moram da naglasim, jedna dobra reakcija ekipe i stvarno sjajan ulazak u utakmicu i vodstvo i onako, mogu slobodno kažem, i dosta dobra igra. Međutim, te neke, možda eto da ih tako i nazovemo, dečije bolesti i neke situacije gde ne odreagujemo dobro u prekidima igre, prvi gol primamo iz auta, posle na kraju i pre toga imamo i kod 2-0 i kod 2-1 puno situacija da taj meč opet vratimo, odnosno dovedemo mirno, da privedemo kraju, ne dajemo neke izgledne situacije, nismo realizovali i na kraju opet iz prekida budemo kažnjeni. Mislim da je šteta, jer protiv onake ekipe i protiv bilo koje ekipe, kad imate 2-0, ne dobijete utakmicu, jeste neka dva boda koja su otišla u nepovrat i iskreno mnogo, mnogo teže sam ih negde i preživeo nego onih 5-1, iako je 5-1, kažem, katastrofalan poraz, ali se dešavale neke stvari na koje nismo mogli mnogo da utičemo, međutim, eto, sami sebe smo doveli u neku situaciju da ne dobijemo utakmicu koju smo po svemu mogli i morali.